Tako je, Vanja, dobro jutro još jednom i tebi i svim našim gledalcima, ovog puta iz Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača. Pa ono što je najvažnije jeste da je juče počela nova školska akademska godina i nova generacija Brucoša juče je dobila indekse. To je samo jedna od tema razgovora sa profesorkom ove škole Jelenom Veljković-Mekić. Jelena, dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro, hvala vama što ste došli. Eto, juče je nova generacija Brucoša dobila indekse. Koliko je Brucoša ove godine kada govorimo o osnovnim akademskim studijama? 51 Brucoš je krenuo, odnosno dobio juče svoj indeks na svečanoj dodeli indeksa, a danas evo već kreću predavanja. Tako da krećemo radno. Da, već je radno, možemo to da zaključimo ovde u školi, tako je bilo i pre samog početka nove školske godine. Navikli smo da ima dosta studenata iz drugih gradova, možemo to slobodno da kažemo, iz celog ovog dela Srbije. Da li je to slučaj i ove godine? Imali ste 2 ili 3 upisne roka? Da, imali smo više upisnih rokova, pa ove godine je nešto malo slabiji odaziv studenata sa strane. Uglavnom su to studenti iz Pirota. To je statistika trenutno. Šta njih očekuje tokom trogodišnjih studija, tokom trogodišnjeg školovanja, jer osim u Pirotu postoji još samo nekoliko ovakvih visokih škola, konkretno za obrazovanje vaspitača. Kakav je program? Ima više škola za vaspitača, imamo školu u Aleksincu, u Kruševcu, naravno u Jagodini, u Vranju. Programi su poprilično slični, mada mi se nekako našim programom posebno ponosimo zato što se trudimo da budemo malo i inovativni, osavremenjujemo stalno naše programe, silabuse, literaturu. Šta očekuje studente? Očekuje ih znači trogodišnje studiranje. Pre svega izučavaju predmete iz društveno-humanističkih nauka, ali ono što je veoma bitno za njih, svakog semestra imaju i praksu u vrtićima koje se kako prelaze iz semestara u semestar povećava, znači svakog narednog semestra više vremena provode sa decom u vrtićima i na trećoj godini poslednji semestar, gotovo celog semestra integrativna praksa provode u vrtićima u radu sa decom predškolskog uzrasta. Dakle, sve ono iz teorije odmah imaju priliku da primene i u praksi kako bi sutra odmah mogli da počnu i da rade. Kada govorimo o drugim studijama, to jest o specijalističkim studijama, završen je ovaj prvi rok za prijavu, koliko se do sada ljudi prijavilo za ove specijalističke studije i do kada još mogu da se prijave s obzirom na to da je ovaj drugi upisni rok u toku? Tako je, krenuo je drugi upisni rok. U prvom roku upisali smo 9 studenata na specijalističkim studijama, tako da još uvijek ima dosta mesta. Evo ja ću reći datume za one koji su zainteresovani i koji nisu stigli da se prijave u ovom prvom upisnom roku. Konkursni rok traje od 26. septembra, eto tad je krenuo, do 29. oktobra. U tom periodu se vrši prijavljivanje kandidata. Zatim 29. 10. će biti test znanja iz metodičko-pedagoških i psiholoških nauka. To naši završeni studenti sve znaju. To je ono znanje koje su usvojili tokom osnovnih studija. I rang lista će već biti 30. 10. Upis primljenih kandidata 31. 10. kako bismo mogli već od novembra 1. da startujemo sa predavanjima i sa radom na specijalističkim studijama. Već nekoliko godina upisujete studente na ove specijalističke studije. Postoji li neka naznaka da će i master studije biti uvedene u vašoj školi i radi li se na to? Da, hvala vam na ovom pitanju. Jeste, radi se na tome. Mi smo predali još prošle godine program, master program. Međutim, zbog nekih drugih prilika sa kojima mi nemamo direktno veze, promjena članova akreditacijonog tijela, malo se to prolongiralo. Inače, očekujemo da bude potvrđeno da nam akredituju i taj master program i da sledećeg godine upisujemo i prve master studente, a ovo je poslednja godina kada se studije, specijalističke studije, shvataju kao, odnosno imaju status studije drugog stepena, tako da od sledeće godine master studije imaju status drugog stepena, tako da nije to nešto što bi trebalo da odbije studente da nam se u ovom roku prijave na specijalističke studije. Neka slobodno dođu, sigurno će imati koristi od toga.
Pomenuli ste kada smo pričali o osnovnim akademskim studijama i taj inovativan pristup i stalnu nadogradnju silabusa i što se tiče programa i što se tiče predmeta, rekli ste sada i master studije bi trebalo da se uvedu, da li razmišljate možda o još nekom programu što se tiče osnovnih akademskih studija? Razmišljamo, već nekoliko godina unazad imamo mi tu neke ideje, ali za sada ipak ne bih da otkrivam, možda čak i nešto promena neke druge delatnosti, možda u sklopu ove delatnosti, možda jasleni vaspitač ili tako nešto, ali o tom potom, kada budemo imali pripremljen program, govorit ćemo i na tu temu. Obrazujete mlade ljude da sutra rade sa decom i da posle roditelja oni krenu taj vaspitni proces sa njima. U toku je Dečija nedelja i vi ste se uključili u obeležavanje Dečije nedelje tradicionalno u Pirotu i već ste počeli sa aktivnostima. Juče popodne je održana prva. Šta nas sve očekuje od aktivnosti u sklopu ove nedelje, a koje organizuje vaša škola? Dobro, nešto što je prethodilo Dečije nedelje, to bih mogla da pomenem. Uključili smo se u manifestaciju koju je organizovao Tigar Tires u subotu, koji je takođe usmeren delimično ka deci da živimo srećno i zdravo i bezbedno, pa su tu naši studenti, sedam naših studentkinja, učestvovali u njihovom dečijem kutku i nas tri profesorke, pomagali smo im da se snađu, bili smo u stvari volonteri i pomagali smo im da se snađu sa decom, oni su, deca su crtala na tu temu, naše studentkinje i profesorke su im pomagale, posle je usledila izložba tih radova, zatim imali smo putujuće pozorište, poneli smo naše marionete i ginjalu lutke, scenu, tako da su najmlađe deca mogla da animiraju te lutke, da se malo igraju sa njima, da se zabavljaju. Za nešto stariju decu imali smo zagonetke i brzalice, tako da nam je to druženje bilo jako korisno i zanimljivo. Morala sam prosto da ga pomenem zato što su studenti veoma pozitivno reagovali na taj događaj. Juče je, da, kao prvi dan Dečije nedelje obeležilo to što književno podne, da ga tako nazovem, s obzirom da se u biblioteci naše Narodne biblioteke grada Pirota na dečijem odeljenju sproveo razgovor o književnom stvaralaštvu Igora Kolarova. Razgovor je vodila bibliotekarka Bojana Mitić, gostovao je Branko Stevanović, naš poznati pisac, pesnik, koji je inače bio veoma blizak prijatelj Igora Kolarova, pa je mogao da govori o tome kakav je on čovek, kakav je prijatelj bio, jer je tema uopšte Dečije nedelje, jedna tema jeste prijatelj. Ja sam govorila o romanima Igora Kolarova, s obzirom da sam se time malo ozbiljnije bavila, imam dva naučna rada na tu temu i to je bila preporuka đacima, nešto je ipak stariji uzrast u pitanju, četvrti, peti, šesti razred, odaziv je bio odličan, deca su veoma lepo reagovala na ceo taj događaj. Juče ste bili u biblioteci, danas izlazite na trg i tamo će biti održana za nekih sat vremena, počinje jedna interesantna radionica. Tako je, danas počinje likovna radionica na temu krugovi sreće, krugovi prijateljstva, gde će deca iz vrtića oslikavati svojim siluetama, praviće svoje siluete pomoću svojih tela krede. To Dragana Dragutinović i Bojana Nikolić će vam bolje objasniti, vi ćete verovatno posetiti to i videti kako one rade sa njima. Da, svakako ćemo biti na trgu, ali nije to sve što se tiče oslikavanja u okviru vaših aktivnosti u Dečije nedelje. A dobro, već sve pratite, sve znate. Oslikavanje zida u školi Vuka Karadžić sa decom šestog razreda je u toku, takođe profesorke Dragana Dragutinović i Bojana Nikolić rade na tome i već čujem da su pozitivne reakcije i na taj njihov rad. E sad, naravno, to nije kraj, to su ta tri događaja koje su aktuelna, ali mi naravno u toku cele godine radimo neke radionice sa decom predškolskog uzrasta, projekte radimo sa njima, učestvujemo u svim manifestacijama koje se tiču te populacije, rado gostujemo i rado ostvarujemo saradnju sa vrtićem. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama, prijatno. Eto, Vanja, čuli ste novosti iz Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje i vaspitača. Uskoro ovde počinju predavanja, brucoši su već u klupama i eto, vidjet ćemo u narednim minutima šta će nam oni reći zbog čega su se odlučili baš da upišu ovu školu.